ovako, opiši mi ukratko subkulturu koju pripadaš. Ne znam, izgled, neka osnovna načela, ako znaš nešto o istorijatu, subkulture. Sve što je vezano za tu subkulturu je generalno sloboda. Sloboda je individue kao pojedinca, znači to je osnova svega. Ljubav prema muzici je tek na drugom mjestu, styling je nešto što može, a i ne mora. Znači jednostavno stanje svijesti da bude individua kroz tu muziku slobodna u trenutku dok je sluša, a onda da se možda neki kliker okrene u glavi i da shvati da može tako da bude u cjelokupnom životu. Kaži mi, čime te subkultura najviše privukla, kako si shvatio da to što jesi, da baš tu pripadaš? Kao dete sam uvijek voleo energične, jake stvari, voleo sam uvijek i morbidne stvari, tako da to je jedina subkultura, jedina vrsta muzike i subkultura koja propagira i fura, ajde da kažemo, neku mračniju stranu, boje koje mi odgovaraju i sve ostalo, znači estetika i sama ta sirovost, ajde da kažemo, koja ide uz njih. A zbog čega sebe smatraš pripadnikom baš subkulture? Koji su to neki razlozi? Prvo, zbog toga kako gledam život i kako sam od uvek gledao neke stvari u životu. To se samo poklopilo slučajno, jer da ne postoji ta subkultura, vjerojatno bi me zanimale serijske ubice kao što me zanimaju, ili bi me zanimali diktatori kao što me isto zanimaju, ili bi me zanimali, tako neke stvari. Znači, ovo je samo jedan aspekt muzike, pošto se inače bavim i umetnošću, znači, zanimaju me generalno umetnici koji su to kola, a onda i muzika i sve ostalo. A koliko dugo si pripadnik? Od neke 16. godine aktivno, u smislu full. Znači, pre toga sam samo slušao muziku, a onda uz veliku borbu sa roditeljima došli smo do puštanja kose, nošenja kaubojki, bodlji i svega ostalo. Ajde, 16. godine ćemo reći, znači nekih 10. godine. Da. Kaži mi, kakav odnos gradiš sa pripadnicima mainstream društva? Gdje misliš da je mjesto tvoje subkulture u širem društvu? I kako misliš da je... Dobra, ajmo jedno po jedno. Kakav odnos gradiš sa pripadnicima? Jako obazriv. Jako obazriv zato što obazriv sam generalno prema ljudima, bez obzira šta nosi, kako izgledaju, ali vodeći se ranijim iskustvima životnim, jednostavno pustim čoveka da priča, pa ćemo da vidimo dokle ćemo ga pustiti da priča. A šta misliš, kako šire društvo, kakav odnos ima prema tvojoj subkulturi, gdje je njeno mjesto u širem? Na marginama, uvek na marginama, i to ne na marginama, nego već pad sa litice očigledan. Znači jednostavno to nije više ni hod po ivici litice, nego je već pad uveliko, ali nije bitno. Kome to odgovara, odgovara, on je svjestan svega toga i to je postoji jedna jako interesantna stvar. Do 22. i 23. godine sam primetio da ljudi shvate da li su za to ili nisu, jer ih prođe pubertetski neki period i onda već vide, ako se bave muzikom ili nečim drugim, ili rade festivale ili rade zinove, onda su u tome još uvijek, obično. Kaži mi, kako se ljudi odnose prema tebi i ljudima koji su tebi slični vizualno? Isto, veoma obazrivo, naravno to jeste možda poenta tog nekog vizualnog aspekta naše estetike, jer mi ne želimo možda mnogo ljudi da privučemo negde podsvesno, ali jednostavno volimo tu estetiku, a ta estetika je obična estetika agresije, smrti i mnogi drugi stvari kojima ljudi nisu, cveće, roze, boja i toplina života. Jeste, apsolutno. Tako da je razumljivo. Ja ne osuđujem ništa, samo mi je jasno da jednostavno to je tako. A si susreo neka sa stereotipima na osnovu izgleda? Naravno, svakodnevno. Ajde, reci mi neki, koji stereotip je u pitanju? Svakodnevno, pa pripadanje raznim drugim vjerskim organizacijama koje bi bile vezane za taj stereotip, na primjer satanističke sekte, ili na primjer da smo duvatori, alkoholičari, lepkaroši i tako dalje. Znači, vezano za sekte, za narkomaniju, za alkoholizam, te dve su najviše, to je najviše bilo, ajde da kažem. A kako reagoš na stereotipe, kako se nosiš s njima? Smiješni su mi zato što znam dosta ljudi koji ne izgledaju full obučeni, na primjer, kao što nešto slušaju ili obrnuto, ali teže mi je da prihvatim kada je obrnuto, kad je neko full obučen, a nema pojma o ničemu, tako da mi je to mnogo teže prihvatim nego obrnuto. Ako to odgovara pitanje. Pa u principu trebao si da mi kažeš kako ti doživljavaš kada te ljudi, na primjer, nazivaju tako i tako. Nasmejem se zato što mi bude jako simpatično da ne mogu da razumeju ni jedan prvi sloj, a kamoli još 10 slojeva koji idu iza toga, koji su vezani za neki duhovni razvoj ili bilo šta drugo dalje. Znači, ako uspemo na prvom filteru da ih odstranimo od kofeina, što se kaže, da ih već razaberemo, nema problema, to treba da otpadne u startu. Tako ja smatram, zaista. To jeste malo fašistički od mene, ali odgovara mi i razdvaja žit od kukolja. Jesi nekad bio žrtva nasilja izazvanog na osnovu stereotipa ili zbog izgleda? Te neko znači, da li sam dobio batine i da li sam tuko? Jedno i drugo se dešavalo. Dešavalo se najčešće zbog nekih drugih, jako interesantno,
popularizovani subkultura kao što su šabanija i tako dalje, da dobijem batine od 15 ljudi, ali isto tako se dešavalo da ako dođu trojica, ja se pobijem sa trojicom i onda jednostavno izvuku sva trojica da bi kraj, na divno čudo, jako čudno. Tako da bilo je, naravno, naravno, retko i što sam stariji ređe, ali ima. Šta znači za tebe pripadnost subkulturi? Da li utiče na tvoj život i na koji način? To jeste moj život već sad, u 27. godini jeste moj život, zato što sam već zadrigao mnogo u to sve, jer sviram u dva benda, bavim se i crtanjem i svaka tematika u mom životu je vezana za konkretno tu jednu mračnu stvar, ali to je sad. Ranije sam možda imao izbor da radim neke druge stvari, sada konkretno je to već u mom slučaju to što jeste, 95%. A kaži mi koliko puta subkulturu uspevaš da izgradiš lični identitet, a i kolektivni? Koliko ti je bitno da si okružen, na primjer, sličnim ljudima, pripadnicima? Može, a i ne mora. U mom ličnom slučaju može, a i ne mora. Ja sebe smatram satanistom, a to podrazumeva put koji je jako usamljen obično i koji je veoma individualan do te mere da može, a i ne mora. Pride je, šlag na tortu, ali ne mora. Lepo mi je, ajde da kažemo, lepo mi je, taj mali moment socijalizacije je okej, ali mogu i bez njega jer sam navikao bez njega. Živeći u manjim gradovima od Beograda ranije, navikao sam bez njega. Pričat ćemo o religiji, to ne, nema problema, toga, naravno, tako da, pomenuo sam da, okej, okay, super. Kaže mi, gdje izlaziš, na koja mesta i kakva se muzika pušta, kakva atmosfera vlada na tim mestima? Izlazim da za sad samo na dva mesta u Beogradu, tu su Vrtoglavica i KST. Atmosfera je obično zagasita sa mračna, ajde da kažemo, bukvalno mračna, znači, odgovara i takav je prostor, moj privatni prostor isto takav, nikad nije mnogo, nema mnogo svetla, više su sveće i tako neke stvari, odgovara mi i zagasitije. Može da bude ljudi, naravno pušta se isključivo ta muzika, jednostavno, zašto bi ja, ako imam izbor, iako je taj izbor minimum minimuma u ovom velikom gradu, zašto bi ja išao na neko drugo mjesto? Bez obzira ko je tamo. Dobro, za Vrtoglavicu, ok, znam za muziku, na koje nightu vidiš u KSD? Gothic Night i kada je Metal Meltdown i Lottery Rock, eto. Kojemu vrstu muzike slušaš? Prvenstveno, a iskren ću biti, heavy metal. Znači, iz 80-ih heavy metal, toliko god ja to slušao sa 16-15 godina, slušam i danas. Ali moram naglasiti isključivo bilo šta što ima veze sa nekim đavoljim aspektima. Zato mi se i black metal jako sviđa. Možda će biti pogrešno što ću reći, ne zbog njegove sirovosti i forme, nego više, i ne zbog priče, nego on ima više priču i formu, ali ajde da kažemo, znači metal, black metal i onda ih neki stari hard rock, ajde kažemo. Okej, dotakao si se već đavoljih aspekata. Ajde mi reci ukratko, znači osim đavoljih aspekata, još neke osnovne teme o kojima govori muzika koju slušaš i da li misliš da ona šalje određene poruke i kome misliš da su upućene, kakve su to poruke? Kao i svaka umetnost šalje mnogo poruka i najčešće je lepa stvar što ne šalje, u većini primjera ne šalje nikakvu poruku, nego predstavlja ogledalo i onda se čovjek pronađe u tome ili ne. Ali postoje jednostavno bendovi gde je stvarno, do te mere je to izraženo da jednostavno ne postoji drugo i onda jednostavno imaju manji broj pratioca, ali oni koji prate kao što je prvi Merciful Fate, to je prvi band koji sam slušao tog tipa i to je mnogo isključivo. Sve je vezano za to i zato mi najviše odgovara. Znači, pored tog nekog đavoljeg aspekta, ta muzika ima i teme o slobodi i čak ima i bendova kao što su Manowar koji pevaju isključivo o vrsti muzike, to mi je malo apsurdno, ali dobro. Ali eto, isključivo znači taj neki religijski moment koji je vezan za, ne za okultno, nego baš za đavolje. Za đavolje. Hajde mi nabroj neke bendove koje smatraš najznačajnijim predstavnicima žandra i za subkulturu, potom i za sebe. Okay, hoćemo naravno. Prvo za subkulturu? Može prvo za subkulturu. Za subkulturu koju ja pripadam, ako ćemo za heavy, to su Judas Priest, Iron Maiden, rekao bi Metallica, ali mi je nešto gorko u ustima da kažem to ime danas. Rekao bi Black Sabbath iz 80-ih, jako ih volim. A za black metal, Bathory, Sarkofago, Von, stari, Dissection stari volim jako, jako je melodičniji i ajde reći ćemo Merciful Fate, mada je to više heavy, ali reći ćemo da je tematika neka. Da. A za mene, Merciful Fate, King Diamond, Dissection, Vatain, Vatain, kogu god ne voli, ja Vatain obožavam, odlični su, znači to je to, ta četiri benda je osnova svega, sve oko toga može, a i ne mora. Okej, pomenuo si da sviraš u dva benda, da. Kaži mi koliko ti je zapravo muzika važna, vidim da jeste, hajde mi, možeš da mi kažeš nešto i o cijeloj priči oko bendova, koliko ti sviranje, na primer, znači?
znači mi jer me ispunjava jako, jer uspijem da komuniciram jednu stranu svog bića koju možda ne mogu rečima da kažem i zašto bi govorio to rečima kad postoji medium koji je mnogo subtilniji od toga, u ovom slučaju gitara ili bas ili šta već ili ta vrsta muzike. Muzika koju sviram je veoma agresivna, kao što je taj cel žanar i kao što je cela ta subkultura, ali jednostavno to je potreba. Znači to više nije ja hoću i to nije mogao bi i ne moram, nego to je potreba, kao sranje i pišanje. Znači jednostavno fiziološka potreba je nekada izaći na svirku da te lupi adrenalin, a možda to i zavisnost od toga, ne znam, ali da te lupi adrenalin i da je podsvest radi više nego bilo što drugo. Eto, to je sviranje i naravno da se iskaže neka umetnička ideja ili religija u ovom slučaju ili bilo što više. Čekaj, koji je drugi? Kolac i koji je drugi? Drugi bend je jedan koji je sad u pripremi, koji se radi, zvaće se Ala. Ala. Ala kao Ala. Ovaj, kaži mi, šta ti je još pored muzike važno? Da li postoji neki film ili neka književna dela koja smatraš bitni ponovo i za subkulturu i za sebe da su uticala? Za subkulturu, našu celu, filmovi, ja bih rekao možda malo čudo, malo Spinal Tap, pošto je to jako jedna velika sprdnja na tu celu subkulturu, tu se vide možda negativni aspekti koliko su ljudi doveli do banalnosti tu celu subkulturu. Ali za subkulturu kao subkulturu, ima mnogo filmova, ima i komičnih, ima i ozbiljnih. The Wall of Pink Floyd, bez obzira što Pink Floyd nije uticao je jako, jer baš je priča o tome nečemu. Pa ima mnogo, mnogo, ima čak i crtanih filmova kao što je Heavy Metal koji je ono, da, tako da, da. Za mene lično filmovi koji su uticali jako, reći ću miks crtani i filmovi, reći ću prvo Flight of Dragons, crtani film, jako, jako, ono nije za decu, ono stvarno nije za decu, ono je beyond that. Od filmova Angel Heart, Devil's Advocate, Immortel Inki Bilal, Lucifer Rise and Kenneth Anger, ajde pomenut ćemo te underground filmove. I eto, to je neka osnova svega toga. Ima tu još gomila, naravno, Hellraiser, to ne mogu, to jeste horror, ali to je... Đavo. To je to, jednostavno, to je to. A književnost, recimo, šta misliš tu da je? Iskreno, za celu subkulturu povezanost književnosti, možda nekog romantizma ili prerafaelita 19. veka, koja se obično fura tu, više to nego neki srednji vek, malo je toga u metalu što je vučeno, ja mislim, direktno iz nekih... Možemo uvek reći Bram Stoker, možemo uvek reći Mary Shelley, Edgar Allan Poe, Lovecraft, sve to mi možemo reći, ono, ali retko je to, obično su pesme o nečemu drugom, ali šta znam, znači ne mogu uopšte tvrdim, jer ko zna ko šta je, znam za King Diamonda da voli jako da čita sve te ove pisce i to je sam rekao jednom prilikom i to se vidi jer njegova naracija je besprekorna. A za mene lično, Charles Baudelaire na prvom mestu, Marquis de Sade, onda Lovecraft do bespremca, Edgar Allan Poe može, on je romantičan, ali može i on. Eto, to je neka ona osnova. Mimo okultizma gde ima mnogo autora, to ne mogu da počnem da nabrajam uopšte. Dobro, sad smo došli do religije. Aha. Znači, rekao si da si satanista. Da. Opiši mi ukratko kako izgleda ta religija, koja su osnovna učenja, koje su osnovne vrednosti. Šta je to generalno? Šta je to generalno? Što se tiče satanizma danas, postoje iskreno 5, 6, 7, 8, 10 frakcija toga. Svako ima neku svoju priču. Satanizam koji ja pratim je jedna priča iz Švedske koja je odatle krenula od fratara NNA 218. To je jedan sistem koji se zove antikosmički satanizam koji predstavlja negaciju i celokupni nihilizam svega što je stvoreno. Sad to zvuči jako oksimoronično nekome koji je živ. Zato što zašto ti veruješ u takve stvari? I nihilizam kad si živ. Ne, jednostavno to je osjećanje iznutra koje nailazi i navire i samo smo mu dali ime. To je jednostavno smatranje da postoji primordijalni haos koji je nastao tako što je nastao sam od sebe i da nema formu i nema ništa. I zašto se to zove satanizam? Zato što po nekoj logici, ako je sve ovo što je oko nas živo i Božije pod navodnicima, onda bi satanizam trebao da bude sve ono što glorifikuje konačni sud i konačno uništenje svega, i mi satanisti smatramo da ta crna esencija koju imamo da će tek onda biti maksimalno oslobođena iz nas i da će naša mračna majka pod navodnicima moći onda da zaživimo. Okej, kaži mi, poštoješ samo religijska učenja ili i praksa? Ja praktikujem i praksu i naravno izučavam religijska učenja. Pitaš me da li ih poštujem? Da li praktikuješ? Praktikujem, da, već zadnji